ajde da kažemo, skakale od uzbuđenja, obzirom da smo i opremili tabletom za Nemačku, jer tamo će, za razliku od ovdašnjih uslova, lečenje ovde u institutu za majku i dete, tamo će biti sama. Zapravo, supruga moja će moći da bude uz nju, recimo, do ponoći, pa od 6 ujutru. I to onako, pripremali smo je za to. Ona jest odrasla devojčica, ali znate, naći ćete se u potpuno drugom okruženju, nepoznatoj zemlji, jezik, sve ostalo za nju još uvek, tako da smo morali da vidimo da to nekako da je opremimo tabletom, da možemo na Skype i tako. I sinoć kad sam doneo, ona je samo salto što nije pravila.